Kada dođete u Vranje, jedna od prvih stvari koju ćete primetiti je specifičan govor. Vranjski dijalekt obiluje arhaičnim izrazima, pa se vrlo često mogu čuti reči poput ovam, tam, sn, dn, lžov. Stari Vranjanac Toma Vlajinac ističe da je njegov rečnik bogat, a govor ekonomičan. Mi možemo da kažemo nekoliko puta, da kažemo jednu rep salte, a vi mora da kažete pešes. Ja ću, evo sad da počnemo, ja se ukači. Ovaj kaže, ja sam se popeo. Ali ja se podkači, a on nek se podpopne. Ne može. A ja se i prekači, a on nek se prepopne ako može. Znači, on mora novu reč neki da upotrebi. Profesorka Branka Marković u školi podsjeća učenike na dijalekt njihovih predaka, a kroz zbirke priča, među kojima je i Smiljka, čuva jezik od zaborava. Sestra mu Smiljka ubavinja golema beše. Ubava, gizdava, tanka u pojas, sve se zbrazletnu na ruko. Merak da go gledaš, beter da zolaviš. A sak, ugasnala se, ni videja ni znaja nesam. A bratvu, nastavlja priču Lute, onaj ulča, od tam od vam, sve go nadziraja, vuke se po njom ko poganac. Nevo je da vada mrdne. Ali jedan dan, takav ću tek izeja, svitke mu se na glavu razbandaše. Ako u Vranju nekoga želite da nađete, ne morate da znate njegovo ime, ali obavezno morate da znate njegov nadimak. Pa imaš nadimak, na primjer, Džamprda. Pazi, što je Džamprda? Ili imaš i Tane bolna ruka, znači Čatade. Tane bolna ruka. A on je išao koja držaja ruku pozadi i oni su ga svi znali kao, imaš i doktori, imaš i ovoga doktor Batalule. On je Kostić, a Batalule, razumeš, niko ne zna za doktora Kostića. Ili zovu i Gočovanku. Ideš me koju Gočovanku, koja je Gočovanka? Ali ona je po nadima Gočovanka. Vranjanska trpeza najpoznatija je po slanim i slatkim banicama. Među njima je najčuvenija samsa, prazna pita, za čiju se pripremu koriste isključivo sukane kore, kiselo mleko i beli luk. Za jednu samsu potrebno je 500-600 grama brašna, kašičica soli i vode po potrebi. Kad se testo dobro umesi, podeli se na 9 krvajčića. Za jednu samsu potrebno je 5-6 čaša kiselog mleka, otprilike pola kašičice soli i 4-5 čena belog luka. Sad spajamo po 3 krvajčića. Razvuče se otprilike veličina jedne tacne. Sad svaku od kora premažemo sa netopljenom mašću, znači svinjska mast. Spajamo po 3 ove kore. Tako da ćemo od ovih 9 krvajčića dobiti 3 kore. Sad ćemo 3-4 kašike masti da stopimo, jer se prskaju kore sa topljenom mašću. Sad koru uvijemo u kajiš, ovako. Ako ovaj kajiš sečemo ovako koso, tepsiju podmažemo mašću i ređemo gusto jednu do drugog tepsiju. I pečemo na 220 stepeni. Ovako lepo zapečenu samsu prelijemo kiselim mlekom. Ona treba da odstoji 10 minuta i može da se jede, znači ne vraća se u rernu. Tradicionalna jela uglavnom se pripremaju u zemljanim posudama. Jedan od poslednjih grnčara u Vranju, Dragan Pešić, već 30 godina bavi se ovim zanatom. U radnji koju je njegov deda otvorio još 1912. godine i u kojoj je radio i njegov otac, Dragi i danas pravi grnčariju. Kaže da su njihovi proizvodi stigli do svih kontinenta. Moj otac, kad su ga pitali koliko je napravio, kaže, to je kompozicija, da je dobra obrada. Pa,
ako računate da u jednoj pekari stavim 1000 komada, a radim 30 godina, pa dve pekare mesečno, onda mogu da se izračuna. Nikad nisam volio mnogo, jer ja ovo mogu da napravim vezanih očiju. Dragi kaže da se dobar majstor može postati tek posle 3 godine i da je za to potrebno pomalo i umetničkog dara. Ni on ružičast uopšte, on je težak, traži čoveka od jutra do nema tu ni praznika, ali je lep, stvaraš nešto. Jer tu dođe ti od prvo od kopanja zemlje do mlevenja zemlje, do obradu na točku, šta ja znam, posle stilizacija, šaranje, glaziranje, sve to teško, ali kad nešto voliš, ne bi ga stvarno menio. U Vranju, kao retko gde u Srbiji, možete pronaći i abadžiju. Goran Mišić ovim poslom bavi se 20 godina. Kaže da se delovi stare narodne nošnje ručno šiju i po nekoliko meseci. Za taj jelek mesec dana je potrebno da se iskroji, da se naveze i onda da se ogajtani i postava na kraju. Ima vez napred na peševima, pa onda pozadi na leđima. I dok se sve to naveze, najviše vreme odnosi vez. A za gajtan to može za 2-3 dana da se uradi. Zbog toga se nekada ovakvo odelo prodavalo za par volova. Nečije bogatstvo ogledalo se po tome koliko ima gajtana na odelu. Goran kaže da ovaj stari zanat sada nema ko da nasledi. Nažalost, nema. Starih majstora nema. Mlađi neće da uče. Nisu zainteresovani za to. Pa jeste mi krivo ovaj. Ja bih voleo kad bi neko mlađi bio zainteresovan, pa ne mora baš sve da nauči. Ali deo nešto. Ali neće niko da uči to. Tradicije i starine mogu se u Vranju sresti na svakom koraku. Ima ih i u malom muzeju, antikvarnici Dragana Jovanovića. On tu čuva i kožni šlem i rudarsku lampu njegovog oca, inženjera rudarstva, ali i brojne druge predmete. To je ocilo se zove. Ovim su palile cigarete ranije. Od drveta, na drvetu raste pečurka, ta gljiva neka koja se zove trut, on se osuši i uzmi se kamenčić koji je belutak ili ovaj neki kvarcni ovaj kamen, kreše se njime, on baca varnicu i pali se trut. Time su ljudi ranije palili cigarete. Nikad nisu mogli da ih izda u planini, u šumi. Ja mislim da i moj otac u rudniku kad je bio time palio cigarete. Zbog svega ovoga čini se da se u Vranju najviše zadržao duh stare Srbije i tradicionalna srdačnost i gostoprimstvo. Vranjanci često kažu da je upravo tu srce Balkana, jer se grad nalazi na pola puta od Beograda do Soluna.